Nezgode i povrede se dešavaju svakodnevno i u najlepšim trenucima našeg života. Za ubrzan proces zarastanja i lečenje infekcije rane, sve što rani treba su ljubav i Tirosur. Tirosur, prašak i gel za rane, dvostruko deluje, ubrzava zarastanje i efikasan je protiv bakterijske infekcije rana. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom.